Dobro večer iz studija 1 regionalne televizije Telemark. Naš večerašnji gost je ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja, gospodin Mladen Šarčević. Gospodine Šarčeviću, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i bolje snaš. Na dan štrajka prosvetnih radnika boravili ste u Čačku, u jakom uporištu Unije sindikata prosvetnih radnika Srbije. Čuli smo danas šta ste rekli o ovom jednodnevnom štrajku, ali hajdemo na početku emisije da kažemo prosvetarima šta mogu da očekuju u narednoj godini. Čuli smo sad povišica je od 6%. Toku izrada budžeta pretpostavljamo. Imate li neke naznake šta mogu da očekuju prosvetni radnici u sledećoj godini? Pa prvo da demistifikujemo priču o gradu strašnih prosvetnih radnika i štrajkača. Prvo, ja sam u Čačak trebao dođem još pre 2 meseca. I tako sam obećao kolegama koje smo se još letos upoznali gde je bilo dosta nesporazuma od ranije. Mislim da smo ih lepo prevazišli i započeli dobru saradnju na ovom prvom nivou, kolegijalnom i stručnom. A onda se 2-3 puta dešavalo da sam morao zbog obaveza vlade da odložim i tako da je ispalo danas. Ali to što je ispalo danas pa koincidira sa ovim, apsolutno da sam slučajno. I ako ništa, bar sam pokazao jednu dozu hrabrosti da eto dođem ako treba, šalim se. Zaista nisam došao iz tih razloga. Moje je da upoznam sve gradove i sve ustanove u Srbiji, da vidim kakvi su nam resursi, pre svega ljudski. Da vidimo kako je stanje u školstvu. Da čujem ideje od ljudi koji su iz prakse, koji znam šta ih muči i da to razmenimo i da pokušamo da stvorimo novi ambijent. A ako govorimo o budžetu, mi sigurno obojica znamo da u Srbiji dalje je vrlo prisutan i aktualan Međunarodni monetarni fond i da je on jedna institucija međunarodna koja pokušava da urazumi naše apetite i da nas uvede u jedan svet realnog i dobro poslovanja. I mislim da ova vlada to i radi. Ne da mislim, nego i znam i to pokazuju rezultati njeni. Tako da, ambiciozni budžeti i ono što piše u strategiji obrazovanja u ovom trenutku pod ovim okolnostima ne mogu biti na taj način tretirani. Znači, to je kao da zanemarite društvene okolnosti u kojima se nešto dešava. Ko kad bi uzeli u strategiji da piše da 99 imate strašno ambiciozne planove, a nemate u planu da se neko bombarduje. Nešto treće. Karikiram, ali otprilike je taj nivo. Tendencija vlade je da ulaže obrazovanje više nego do sada. Da to kad bude moguće, a to su naredne godine, svakako kad izađemo na zelenu granu u svakom pogledu, jer mi imamo sada dugove iz raznih perioda nazad. Prvi put govorimo o zdravim i realnim parama. I u tim okolnostima MMF i ovoliko nije dao. A onda kad vidimo da smo i ovim okolnostima uspeli da dobrim radom vlade, ponašanjem i uštedama dođemo do toga da se i penzioneri i sve grupacije malo podignu. Pa prosveta malo više, nije, ne znam, Bog zna šta, više, ali je više. I kad se uzme faktor koliko nas ima i koliko je to godinama išlo nizbrdo, ovo je sad pokazatelj da će ići uzbrdo. I da mi u 17. godini, to je premijer i više puta izjavio, da ćemo u ovom trendu, bez obzira na MMF, imati šanse da uvećamo svoje lične dohotke, plate i penzije. U tom uvećavanju prosvete će biti uvek za opet nešto više od ostalih, da bi to izjednačavanje došlo na red. Jer nije za očekivati realno. Da ako su svi bili pod nekim ledom ili zbog okolnosti, sad prosveta uzme svoji 12%, ostali ne uzmu ništa. Tako se ostali ponašaju prema prosveti. Ne vidim da sam ja mogao da nešto drugačije donesem i utičem na te stvari, ali bar ono što ja obećam i što je meni rečeno, a to je da taj trend izjednačavanja sa ostalima je krenuo i da se neće zadržati. Onog časa kada Srbija bude ekonomski značajno jača zemlja, kada relaksira svoj budžet od penzija, od svih onih stvari koje drugi nemaju u okruženju, a mi imamo. Znači, što je za ostatak, pitaj Boga koliko godina unazad, ko je nedomaćinski trošio sredstva i penzijone fondove, prodavao fabrike i tako dalje. Prvi put se ekonomija zemlje podiže. Prvi put se zna da je neka reindustrializacija počela, pa skromno, pa jače, pa ozbiljnije. E, kad se taj ambijent stvori, bit će svima bolje. Moje da tome brinem, da mi tu prođemo malo bolje i zaslužujemo. Eto, to je ona moja poruka koju kolegi sindikata znaju. Za to vreme mi smo odradili mnogo dobar zajednički posao. I mi smo zbrinuli do preključe sve tehnološke viškove koje smo imali ove godine neraspoređene. Ostalo je samo 20 škola. Ja se nadam da ćemo do ponedeljka, kad je zadnji rok, da se ti 20 škola uključi u ovu priču, do kraja doći do toga da možda intervenišemo inspekcijama samo u par škola. Ali govorimo da smo od 2000 ustanova sveli priču na 1%. I da smo samim tim minus budžeta koji se nam zateko popravili odličnim odnosom i jednom fair saradnjom. I to je bilo za dobrobit baš ti ljudi koje sindikat zastupa. Da.
Prilikom potpisivanja sporazuma sa prošlom vladom dogovoreno je uvođenje platnih razreda, to čini mi se više niko ih ne spominje. Nije, da li se odustalo od toga? Ne, naprotiv. Pa ovo što sam malo pre rekao, podizanje prosvete jeste za cilj da mi se izjednačimo sa primanjima, sa sebi ravnima na budžetu, ali to je u nekoj spoljnoj raspodeli. Uvođenje platnih razreda unutar same prosvete je sledeći korak, a za to mora se izgraditi kriterijumi. Znači, sad imate uranilovku, da svi imaju koeficijent puta cenu rada po nekim minulim staži, to je to. Da li je profesor imao bolje rezultate, da li je imao takmičenje, da li je ostvario bolji efekat, da li je dobio bolju eksternu ocenu od roditelja, učenika, svih učesnika u priči, to sad nema veze. E pa platni razred je podrazumevao i to. Znači, mi sarađujemo sa mnogo zemalja u zadnje vreme i gledamo i neke slovenačke modele da smo bili i po tom pitanju imaju jako dobro uređene te klase. Najvratnije ćemo gledati da bude najbliži tom modelu. Znači, za vašu informaciju, ja pamtim, kad sam bio mlad profesor, toga je bilo i kod nas nekada. Znači, to je cilj da uvedemo, da pre toga izmenimo zakon i napravimo dobre kriterijume. Apsolutno sam za to. Se nikad kaže da u samom sistemu može mnogo da se uštedi. Školski sistem u Srbiji je prilično glomazan, veliki broj zaposlenih, ali i veliki broj institucija koje brinu o obrazovanju, osim ministarstva, tu su i dva zavoda, Nacionalni prosvetni savet, Pedagoški institut školske uprave. Tako je. Trebaju li nam sve te institucije? Kako je to uređeno u drugim zemljama? Vidite, tu su pomešani lončići. Tu je pokušaj da se jedna reforma počne 2003. pa da se ustaje 2004. pa da se onda ne radi ništa ili nešto i da se onda nekakva tela stvore koja treba da obezvlaste ministarstvo. To je sadašnje stanje. Znači, nama su za mnoge odluke ruke vezane. Moramo mnogo njih da pitamo, pa da dobijemo nekakve odluke ili da zakočimo neku proizvodnju, a onda se sva odgovornost očekuje od ministarstva. Znači, imamo mnogo kalo u sistemu. Znači, to se dešava na svim pozicijama. Znači, kad bi ja tražio realizaciju svih oblika, vidova, rada, svih, verujte da bi to bila velika seča. Od nas to MMF očekuje u ogromnoj meri. A s druge strane imate potrebu da ovaj broj ljudi preživi na tržištu, da se i kroz tu socijalu i bilo koji nivo plati i procenta rada obdrži. Da je sindikat vodeći brigu o tome, znači ne može istovremeno da vodi brigu o kvalitetu, jer mi bi sigurno kada bi ušli analizu pedagoške norme i poslednji kolektivni ugovor videli da taj višak postoji. I videli bi da što 2000 ljudi, recimo, čovjek je viško iz kojeg zna kog perioda, a neće da odu da rade, jer nemaju posledice. Znači, niko im nije ponudio otpremninu. Niko im nije ponudio da odu u tu firmu uputom, koju ne mogu da odbiju. Ako odbiju, zašto? Znači, da dobiješ pare za nerad. A onda, recimo, da direktori na mesta tih viškova primaju svoje izabranike, a da država plaća ove drugi. Pa kad taj izabranik direktor ode na bolovanje, uzima se treći za jedno isto radno mesto. Ako uzmete sistem od 136.000 ljudi, da 3% je manipulacija, to je ogromna igra brojeva. Znači, ja sam odličan bar menadžer u obrazovanju i teško me tu matematici prevariti ni USP, ni MMF. Ali vam govorim da to moramo da igramo poštenije. S druge strane, da brinemo i ljudima. Mi ćemo prvi put trebovati te otpremnine. U novim zakonima koji su počeli sa rade, učestvojeće svi. Sam pozvao danas sve kolege iz Čačka, da li su sindikati, da li su aktivi direktora, da li su stručni saradnici, svi će učestvovati. Pri kraju je platforma, to je sistemski, apsolutno. Pa ja sam to više puta običao. Nemam potrebe da donosim ja zakone i da kažem to je moje dobro. Moje da osluškujem šta je potreba i da dam usmerenje. Ja ću biti vrlo liberalan u tom smislu. Idemo na mnoge stvari koje će ljudi iz prakse reći. Pitaću ih sve šta misle da može da uđe pod kapom autonomije ustanove. I kad može neko da dobije autonomiju? Znate, autonomija ustanova je velik, širok pojam. Neko može da uredi i raspuste, može da uredi i modele, način rada. Ali ako imate eksterno mjerne rezultate ustanove i dobijete ishod kod, recimo, državnu maturu, koja godina ni uđe, a Čačan i čak i pre 3 godine radili ljudi na tome, pa je neko prevario, kudi kamo lepe seće da smo dočekali da te 3 godine su bile rađene, pa da je pilot prošao i da mi sad počnemo da uvodimo, stigli bi i Hrvate i druge ispred sebe. E, međutim, evo sad ćemo to da radimo. Sve kako treba i pitaće se struka. E, zašto, recimo, imamo model da direktor bude jedan mandat, a da sve vreme tog mandata čuva sebi mesto i manipuliše. Pa budi ti 2, ali radi oba kako treba ili budi do 2, pa pitanje do kog datuma. Pa zašto direktor škole se ne obuči da bi radio dobar posao? Imamo direktore koji su u eksternom ocjenjivanju ustane dobile 4. To kad uđete kod u Švajcarsku, ima toga po Srbiji, lepi škola. Evo danas ja vidio neki u Čačku takvi, da je visok nivo pedagoškog rada, da se vidi sa zidova, iz kontakta s ljudima, meni bar ne treba mnogo.
I vi tim ljudima možete već sada ponuditi određen stepen autonomije, da uređuje mnoge odnose. Da paralelno s tim ide i spoljašnja motivacija, to je i ovaj neka objektivna nagrada za onaj posao koji čovjek radi. Znači, to ne može preko noći. I neke stvari koje sam ja zadesio da su ranije potpisane, analizovane, vidjet ćemo šta je moguće uraditi. I to je priča današnje nekog upozorenja na neku priču gde se nešto dogovarano, nije ušlo ni u financije, niti je to s budžetima. Kao da smo se nas dvojica nešto dogovorili, potpisali na papiru bez vrednosti, nismo odneli u banku da overimo ili kod advokata i to postaje sad jako čudna politika. Znači, ja sve što dogovorim mora da ode na budžet, mora da stoji pokriće, ja stojim iza toga. Ali vidjet ćemo sve te neke repove koje ja sad imam. Ima raznih zahteva, neki su vrlo neki nerealni. Izrada novih zakona sistemski podrazumeva izrade posebnih zakona, od predškolskog do fakulteta i visokog. Izrada tih zakona podrazumeva izmenu pravilnika. Na stotine pravilnika su stari neki po 30 godina. Neki ne funkcionišu, ne daju rezultate. I sve to stoji i svi su u nekom strahu, a zašto to ne menjam? Znači, mi smo pozvali da sve to promenimo. I liberali smo mnogo čemu, čak razmišljamo da uvedemo i mnoge stvari koje ljudima sad ne razmišljaju, a to je elektronsko vođenje dokumentacije i izdavanje svjedočanstava i niz drugih stvari. Znači, elektronska škola po modelu, znači onoga što svet već radi, da imate i mogućnost elektronskog dnevnika, da roditelj uđe na svaku poziciju onoga što njega interesuje u školi, a ne da bude tajna. Da možemo da radimo kontrolne zadatke iz jednog centra, da radimo evaluaciju. Za mnoge stvari. E, to su ispred nas ljudi otišli po 5-6 godina. I zato je mnogo, mnogo para potrošeno i mnogo velikih broja ljudi je tu osmišljeno da bi to radilo. Mi to krećemo sa manjim brojem ljudi nego što smo imali, sa mnogo manje para smo imali, ali nije nemoguće uraditi dosta toga dok dođemo u bolju priliku. Znači, to nije razlog, se predamo i kažemo, e sad, nek radi to ko hoće. Može i ovim okolnostima mnogo toga se uradi. Izmena zakonskog ambijenta podrazumeva da krenemo da radimo i raspakivanje nastavnih planova i programa i sadržaja, rastrećivanja onoga što očekuju deca i roditelji i nastavnici. Da. O tome se govori još od 90. godina, ali učenici su sve opterećeni. Jeste. Vi ste to najavili. Mi smo već konkretne mere napravili. Da. Šta možemo da očekujemo? Mi smo oba zavoda upregli da sad rade svoj posao kako treba. Hteli, ne hteli, to će raditi, neće biti plaćeni, jer ja ću im platiti samo ono što nama treba da se radi. Sad je pitanje koliko oni imaju resursa. Po meni nemaju dovoljno. Nešto su malo bre nego što nisu to nikad ni radili. Jer takva tela treba da budu vrlo inovativna. Da manje broj radi činovnika kao organizatora, a da praktičari, ljudi koji se ja danas imaju kontakte sa pojedincima i Čačka, s kojima ja radim ličnu prepisku, koje znam koliko su odmakli u svojoj karijeri, koji će dati bolji doprinos nego nekakva kvazi tela, jer su to u praksi mnogo bolje uradili, osmisli. Te ljude uvlačimo u sistem. Pravimo konkurs, znači, za 200 novih savjetnika, koje ja imam pravo da imenujem. Pri školskim upravama. Pri školskim upravama, pri znači, dogovoru sa ministrom, raznih profila i struka, koji će imati više posla. Proći određenu obuku, dobit će određeno zvanje, status i bit će donekli nagrađen za svoj posao. I bit će vrlo objektivno biran. Ne da ja nekome sad činim ne znam kakvu uslugu. Meni treba i taj tim ljudi kao resurs da krenemo u ovu priču o kojoj sad razgovaramo. Bez te ekipe ljudi mi možemo samo da maštamo. Znači, ili da promenimo zakon, pa i funkcije oba zavoda, raznih saveta. Da vam ne kažem koliko tu para ima, za koliko malo rada, pa kogod se nam je ljutio, već se ljutili. Znači, ja idem na ukupnu racionalizaciju svih i svima sam poslao pismo. Ako ministarstvo sa 430 ljudi silazi na 370, minus 60, ne sad zbog toga, silazite i ostali. Da li u zavodu za udžbenike treba 200 ljudi, ne treba. Da li, ja sam im poslao pismo. Ovih dana čekam odgovor. Odgovor neću čekati da mi oni kažu mi smo se racionalisali. Ne, to ćemo da odredimo. Znači, to nije samo populizam, nego potreba da se to redefiniše, redizajnira. Ali ja vam opet kažem, nama treba mnogo ljudi iz prakse. Treba da čujemo šta nam kažu ljudi iz praktičari. Mi smo danas imali gomilu radnih sastanaka sa lokalnom samoupravom, sa vašim predsjednikom opštine, sa ljudima iz škola. Sledeći sastanak dolaze naši pojedinci iz timova za dualno obrazovanje da definišemo potrebe vaše sredine. Da li vama na razvoj fakulteta za voćarstvo nedostaje smer voćara u srednjoj školi koje nemate, koje ste nekad imali? A logično je bilo dim. Imate prehrambenu koja ne prati ovu drugu kolonu. Imamo nove profile. Imamo za ono što će sigurno imati posla. Tako da, dualno obrazovanje koje sad kod nas ljudi banalizuju i bagatelizuju po svakom osnovu obuhvata vaspitne funkcije nastave tehničkog obrazovanja od nove osnovne škole petog razreda kroz čitavu srednju školu i kroz fakultet.
A da li će neko ostati nivou trećeg, četvrtog stepena ili će ići na studije, čak ćemo ići na 120 poena da vratimo i pogonske inženjere. Privredi to treba, ne možda ih čeka ne znam koje. Plus radimo ogroman prostor vezan za poboljšanje IT sektora, to je nešto što je sigurno najznačajnije i najpotrebnije, što privreda odmah zapošljava još na četvrtoj godini studije. Sa svim fakultetima u zemlji radimo na tome da se poveća broj studenta na budžetu, da se poveća broj kapaciteta zgrada, već smo sa vojskom dve zgrade opredelili u Novom Sadu i Nišu po 3.000 kvadrata. U Beogradu radimo racionalizaciju prostora radnih ustanova, pa ćemo doći do novih 1.000 kvadrata za istu priču, za matematički, za elektrotehnički fakultet. I to radimo sa drugim ministarstvima, kao timovi, sa ministarstvom za lokalnu državnu samoupravu, infrastrukturu itd. Podigli smo sve ustanove, od bukvalno vrtića pa do nauke na Amres mrežu akademsku. Svi imaju Wi-Fi besplatan. Za dve godine ćemo sve optičkim klabovima povezati i ući u jedan novi sistem. Znači, mi smo u saradnji sa drugim državama koje nam daju čak besplatne softvere, ušli u model, čak imamo jednu vrlo jaku nagoveštaj da ćemo čak to raditi brže nego se ja očekivao. Hteli smo 200 škola u Srbiji da od 1000, ne znam, i 800 sitnim odeljenjima uđemo u jedan projekat da se kompletno opreme i da sa računarima i sa obukom ljudi da budu spremni da krenemo ovaj softver vezan za prvo elektronski dnevnik, pa elektronsko vođenje dokumentacije, evidencije, radova učenika i da to razvijamo dalje. Postoji mogućnost da sa Kinom završimo jedan vrlo povoljan kredit koji bi bio na 50 miliona dolara na 20 godina, samo 2,5% kamate, grace period od 5 godina, koji bi sebe otplatio kroz kadrove koje bi dobili za taj brzi sektor, a i stipendijama koje bi mogli da studente na tim traženim fakultetima stipendiramo i na trećoj godini, da ne odu odmah, nego da ih bar jedan ciklus zadržimo dok se taj prostor desi, dok se privreda ne ojača. Znači, sve je vrlo povezano. I verujte da smo sve to raspakovali i sve u dobrom pravcu ide. Spomenuli ste dualno obrazovanje. Postoje kritike da čak i u Nemačkoj gde to funkcioniše nisu rađene analize šta kada, tačno, ne znam, neke privredne grane odu, tačno, da li će ti koji su završili takve škole moći da se snađu na tržištu rada. Da. Šta vi kažete? Ovde je nekoliko velikih donatora kada je u pitanju pomoć oko dualnog obrazovanja. To je kod nas u samom početku. Znači, ja sam zatekao 13 škola sam. To je minorno. Sa 5 profila sam. Mi imamo nameru da od 250 zanimanja koje sad imamo za srednje stručno obrazovanje, dovedemo u sklad, radimo novi zakon o nacionalnom okviru kvalifikacija. I tu čitaju tim u Ministarstva prosvete izgaraju, to je vrlo važan zakon koji nas dovode u evropsku nomenklaturu zanimanja. Kada tu imate, znači mi ne primimo fah idiote, upravo je obrnuto. Vi sad imate da se neko školuje za tapetara, neko za stolara, neko za modelara. Dualnim modelom koji radimo upravo sa, recimo, Švajcarcima, vi imate da je to stručnjak koji ima sva ta tri profila u svom zvanju. Od Nemaca uzimamo ono što je dobro primenljivo za neke modele privrede i neke lokalne samouprave. Od Švajcaraca uzimamo ono što mislimo da je u nekim sredinama primenljivo. Ili pak od Austrijanaca. Čak neke naše modele vrlo autohtono razvijamo, kad su sve poljoprivredne škole, tu smo jači od bilo koga u većini izuzetno kvalitetne poljoprivredne škole. Imamo takve dobre poljoprivredne škole da je bruka što imamo dalje ove druge škole koje se nastavljaju kao tehnologija hrane i sve druge. I tu imamo strukturu zemljišnih poseda srpski. Nemamo velike agrokomplekse, nemamo prerađivače hrane, ali imamo odlične za individualnu proizvodnju i za lični biznis. I sada mi pravimo nacionalni model koji podrazumeva, kažem, upravo i troj, četvrogodišnje fakultetsko obrazovanje. Pitanje je da ćete vi iz nekog domena rada preći dalje na studije, a već početi ranije da radite. To je poenta. Poenta je da mi napravimo sada, upravo na tuđim greškama. Smo bili kod Slovenaca, oni su prepisali da Austrijanaca i tačno su shvatili gde se prevarili. Sad oni svoju pamet prodaju Makedoncima. Nama ne moraju, mi smo sve njihove greške uzeli kao pameti ljudi, kao tuđe loše iskustvo i vidjeli da u startu postoje drugačiji modeli. Mi radimo 4-5 modela kao specifičan nacionalni model dualnog obrazovanja. I biće prezentovan vrlo brzo. Znači, gde se ne gube ciljevi kvalitetnog opšteg obrazovanja i svega onog što treba da bude kopča sa daljim napredovanjem studenata, da neko ko je krenuo kroz dualno možda doktorira. Znači, to je model. A te modele pravimo upravo na greškama ovog što postoji. Jer vi morate brinuti da dete ne može počne da radi u firmi ako nema 15 godina. Mnogi u 14 godina treba krenu u srednju školu koja je pošla ranije. Imate opasne poslove, radne visine. Mnogim mestima što ne možete simulirati u firmi. Nego se mora praviti određeni školski centri kao centri gde se to može simulirati i obučavati. Vaša tehnička škola je idealan primer
recimo za nove tehnologije, šta ljudi rade sa malo veština, a kako bi to mogli da ponekad se malo upumpa svežeg novca. Govorimo o pametnoj kući, govorimo o obnovljivim izvorima energije. Mi smo danas dali 2-3 dobra predloga, konkretna, da će naši timovi doći upravo oko zanimanja vezanih za voćarstvo i vinogradarstvo i oko elektronike i recimo ovih ideja vezanih za obnovljive izvore. Te profile već imamo iskreirane. Da. Kada je u pitanju malo pre reforma nastavnih planova i programa, da li će se ići na isključivanje pojedinih predmeta ili će se raditi na izbacivanju nepotrebnog gradiva? Radit će se u prvoj fazi ovo drugo. Znači, idemo da relaksiramo, rasteretimo gradive sadržaje, jer izmena kompletno nastavnih planova i programa je dug proces. Ako budemo čekali, mi ulazimo u peti razred sa promenom, da sve to prođe ne znam koliko ciklusa, to traje 8 godina, to znaju svi. Nama je prvi ciklus učiteljski relativno dobar. Mi ćemo vrlo brzo kraj meseca obradovati javnost Srbije da su one PISA testovi za male TIMS testiranja, nešto što će značajno promeniti sliku o našem početnom obrazovanju. I da kažem, najzad da nam je neki prvi stepen obrazovanja vrlo solidan, na evropskom nivou. Pa onda da se bavimo od petog razreda, počnu stvari da nam gube kontrolu. Ne možemo sada da registrujemo od loše selekcije nastavnika do loše obuke, do loših direktora po izboru i po neimitivnosti, po čemu hoćete, do loše spoljne motivacije, sve to znamo. Ali uvodimo i obuku za te direktore. Uvodimo školu, uvodimo licence. Znači, nije pojam da promenimo pola Srbije. Hajde ih promenimo iznutra, tako što ćemo ih naterati da se obuče dobro. Jer ne možemo promenimo pola građana. I to je ono što nećemo sami sebe da pogledamo. Ja sam celo veka radio na sebi. I kad sam otišao u profesionalce, gledao sam koji je najjači koncept da tu odmerimo snage. Pa smo gledali da možemo budemo visoko u rangu svetskom. Mislim da to možemo svi drugi, jer svi koji su tu oko nas su to već napravili. Mislim da smo i talentovaniji i da trebamo da napravimo brže korake i tu upravo i radimo. Da. Govorili ste i o uvođenju informatike kao obaveznog predmeta. Ovih dana se vodi polemika oko ukidanja tog fakultativnog časa sporta, uvođenje predmeta preduzetničkog vaspitanja. Hoće li to biti sve u okviru postojećeg nastavnog plana i programa? Neće se bitno menjati postojeći plan i program, odnosno neki delovi da. Kod ova tri predmeta, tehničko obrazovanje, nastava fizičkog, u delu izabrani sport, ne u delu fizičkog vaspitanja kao osnovni predmet, koji će se promeniti u nazivu i u komponenti, a to je ovo fizičko vaspitanje i zdravstveno, koje je nekada bilo, i da ako idemo na rasterećivanje sadržaja među predmetna povezivanja, pa nastava zdravstveno-fizičkog je u domenu i učenja o zdravlju, o seksualnosti, o čemu god hoćete drugome, te upravo taj predmet ima takvu ulogu. A drugo predmet koji je uveden da bi se i ocjenjivao, koji vi zovete fakultativan, a ulazi u prosek ocene, imamo jednu i durmu sa tom pričom. Kad je šta uvedeno? I ta priča traje već, verujte, 30 godina, od 87. je uveden drugi strani jezik. I time je ubijena kategorija norme nedeljnog rada. I on se zove izborni. Ali on je obavezni izborni, ulazi u prosečnu ocenu i to se kao ne važi. Pa onda je uvedeno građanska nauka kao obavezan izborni, i to se ne važi. A tu se ne ocenjuje, nego se opisno ocenjuje. Onda imate raznorazne izborne programe gde je bila informatika i razne druge. Ništa, sve taj paket ćemo uništiti i staviti u sekcije, gde im jeste mesto. Čemu onda sekcija služi? Mislite i na građansku i na veronauku? Ne, veronauka i građansku da sada ostaju takve dok ne otvorimo jednu javnu raspravu da li po meni to treba bude jedan predmet, ali nisam ja najpametniji. Znači, po meni jedan predmet treba bude iz više razloga što bi svi trebali da znaju neke elemente i građanskog vaspitanja, i bontona, i čega god hoćete, ali i kulture drugih religije i verovanja, makar zbog običaja. Makar da odem komši na Bajram i on meni na slavu, i ja da znam ako treba o svojoj religiji više, a da ovo sve preko toga se reši na drugim mestima. Da škola nije dovoljno mesto da sve to postoji. Uz poštovanje i uvažavanje svega, i religioznih osjećaja tako. Zato to ne diram, očekujem da to ukupna javnost kaže svoje mišljenje. Sve je ubacivano, pa je taj predmet takozvani izabrani sport. Kad bi svakog pitao, ako škola ima 1200 đaka, izabrala recimo fudbal, a ovdje me ubedite da svih 1200 vole fudbal i da ga svaki dan igraju i da to služi nečemu. Cilj je da deca svaki dan se bave određenim fizičkim aktivnostima u školi. Kroz redovnu nastavu i kroz druge oblike. Kroz druge oblike je nešto što pokušamo da uvedemo umjesto toga i da obogatimo sadržaje da nastavnici nemaju manji fond nego veći. I to ono što njih brine, odmah da im kažem, da ne mora da brinu, da bolje prolaze, a da opet ne otvaramo diskusije da li to treba da ilazi u mlađe razrede, šta dobijamo onda u radnoj listi učitelja. Jer ovde se to
ponovo se poremeti struktura rada i obaveze. Znači, to mora da se radi i pažljivo. Ovo što sad mora da se uradi jeste da informatika, kao u svim evropskim zemljama, nađe sebi mesto kao obavezan predmet, da se uče algoritmi, da počinje programiranje, da klinci u 11 godina im je smešno da rade tabela Excel, ne znam šta drugo, prevazišli, i da mi tu strukturu tog vremena potrošimo. Radimo istovremeno i tu ukupnu mantru zvanu šta je to nedeljno opterećenje, koje ne možemo rešiti u 30 godina. Hajde vidimo šta kažu sve evropske zemlje, koliko je kod koga nedeljna forma čega i šta spada pod opterećenje. Po meni je opterećenje, ako vam je glomazna matematika, fizika i sve, pa kući učiš u 3 sata više. Eto, to je opterećenje takođe. Ali ako raspakujemo sadržaj, ti predmet, i učinimo ih bliskim deci, da kroz projekat iskaže stečeno znanje, da pokaže ne reprodukciju toga, nego pokaže razumevanje i primenu. Ako on može da poveže jednu pojavu kroz više nauka, da odradi kroz lični projekat, ekologiju će najbolje naučiti, što će uraditi i timski, i grupni, kakav hoćete projekat, multidisciplinarno, gde će 3-4 predmeta uraditi, uštediti onoliko časa koliko je svaki to radio. I dete će to bolje dupamti. Znači, radimo o takvim konstrukcijama i onda ne moramo da razbucamo sve. U osnovi naš plan i program i odnosi predmeta, kao i ne znam da li treba da bude 9 godina ili 8 plus ovo 1, nije to bitno pitanje. Mnogo je bitnije pitanje kvalitet programa, kvalitet obučenosti nastavnika i neka samokontrola koja postoji u ustanovi. Ako očekujete da ja imam 5000 inspektora, idemo non stop da ih presecamo i da vidimo šta ko nije uradio, tog nema vajte. Ali konačan rezultat morate imati u preseku. Jedna ozbiljna mala matura, jedna ozbiljna državna ili nacionalna matura, kažu šta ste uradili. I onda vidite da šta niste uradili. Kada možemo da očekujemo nacionalnu maturu? Pa nacionalna matura je već mogla da bude u fazi implementacije. Do 2018. rade pripreme, počinje pilot, 2020. znači to u funkciji ne može vršiti. To je najbrže. Da li onda gubi smisao eksterna evaluacija, o čemu? Ne, to, te dve stvari nisu iste. To ljudi ovde, baš sam i danas čačko pričao, mešaju. Eksterna je nužna da se ne kaže kao da smo svi u Švajcarskoj. Mi možemo pričamo o tipu eksterne. Da li ova koja se sad primenjuje najbolje? Nije najbolje. Primenjena je holandski model, u nedostatku bolje je vrlo solidna, i to da vam kažem. Šta kod nje ne valja? Pa rećem svako od njih. Falio je predmetna. Evo sad mi imamo pilot sa Čačanskog gimnazijom, što je odgovoreno u avgustu, da se radi predmetna. Ne bi imali s kime, zato što su razvlačili ministarstvo, napravili loši zavodi, što se to ne kaže. E sad sa ovim novim resursima, pojačanim školskim upravama i ovim ljudima koji ulaze, imamo timove. I sad govorimo o tome, ne da bi nekom glavu odrubili, da vidimo gde treba popravimo. To treba tome služiti. Pre toga treba da autonomija da do značaja, da sami to u školi poprave. Da sami vide gde ne valja. Ako profesor biologije loše radi, kako to znate? Pa deca pričaju po celom gradu, pa pričaju kući. Pa kad dođu roditelji, onda oni o tome pričaju s punim pravom. Onda se njima veruje, su oni punoletni. Ali oni tad ne znaju, nisu na času. E, njihova uloga se svodi, to opet karikirano što sam ja rekao na početku mandata, ocenjivaći. Pa oni sad u eksternu ocenjuju, ali tako što uzmete po dnevniku i registru 10 ljudi, date im anketu. Pa ako škola ima 1000 đaka, 2000 roditelja, pa neka svi 2000 napišu anketu. Anketu o pedagoškim svojstvima i stilu koji prepoznaju, a ne u tome da neko zna biologiju. Šta radi direktor škole? Šta radi stručni saradnici? Šta rade kad vide ocenu na ishodu na maturi, kad su svi predmeti, a biologija, ovo je podavao petica, ovi se dobili dvojke. Jel da čekamo mi 5 godina da cela generacija ispašta, ili to škola mora da reaguje? Čija odgovornost u međuvremenu? Znači, te stvari uređujemo. Tako da, ovo što imamo jeste neki alat. Bes je bio da se pošalje eksterna komisija ljudima na 26. maj, kad se matura antre spuštaju. Eto, to ko da vam dođe neko na svadbu i napravi incident. Što je kod Srba, naravno, i se dešava. Eto, kao što vidite, to je bio kapisla. A ovo sve drugo je pitanje drugačijih dogovora i pitanje i javnosti, struke i praktičara, a šta da napravimo bolje. Evo sad smo sva vrata otvorili, sve zakone radimo, znači timski, kažete ljudi šta da ugradimo. Ali ne možete vi na 36% loših škola koje su eksternom jedinicom ocenjene dati autonomiju. To je priča o kozi i kupusu. Spomenuli ste loše profesore, praktično ih je danas nemoguće odstraniti iz sistema, sem ako ne načine neki veliki prekršaj i udare učenika. Hoće li biti promjena u tom smislu? Naravno. Naravno, sve te promjene moraju da se iskažu na razne načine, naravno koristeći i demokratska i ljudska dozvoljena sredstva. Jedan od načina je ono što vi već pitali, a to je platni razredi. Neko ko je tako ocenjen će zaista biti na najnižem nivou platnog razreda, pa kad primjenite ozbiljno pravilnik o viškovima, a to bude kriterijum koji je ovoliko velik, taj će izaći iza crte. A onda tog nekog, dok se dobro ne obuči, neće niko da primi. Ugradit ćemo i to.
Pa ćemo postaviti pitanje, a šta je sa licencom tog čoveka? Da li on tim radom ima pravo da zadrži? Čak razmišljamo o nekoj soft varijanti gubljenja licence, da mora da ide ponovo na pedagošku obuku i radi sve drugo. Znate, on je polagao i pedagogiju, i pedagošku psihologiju, sve pa šta je zaboravio o tome? A da li njemu kontrola uprava škole? Pa naravno, komu je drugi? Ne može ministar da bude zmaj koji će da vidi 2000 ustanova istovremeno, znate. Tako da te stvari, ako ljudski budemo gledali i uredili, pa da vam kažem, manje sposobne nacije od nas to uradile. Ja ne vidim da smo mi toliko tupavi da to ne prepoznajemo i da uvijamo i odlažemo. Kao đaci ono kad neće da uče. Znači, ovo sve što ja pričam je jasna logika i ono što sam ja danas na aktivu svih direktora škola čuje od njih. Znači, mi smo vodili jasnu diskusiju da je ovo čemu pričamo ona stvar kom pravcu treba ići. Znači, mi ćemo zaštititi školu od bahatih roditelja. Zato što će u zakonu stajati da će jedan ugovor, obligacija, biti potreba da roditelj zna koje su mu i obaveze i dužnosti. Da mi možemo tako ponašanje da prosledimo nekom ko to efikasno sankcioniše. A to je ministarstvo za rad i zakon o porodici koje radimo zajedno sa ovim zakonima. I to će biti način da se roditelji više uključuju. Jer vidite šta je poenta. Mi bagatelišemo ogromnu većinu jako dobrih direktora, jako dobrih nastavnika, najnormalnijih građana roditelja i dobre dece. Kao da smo okrenuli priču i da sve ovo što je loše, a tog lošeg neka i 10%, kao da je to loše glavno i da sve to vidimo. Činjenica zašto odlaze loši, pa u nekoj meri, ne mogu i to da kažem. Veliki broj prosvetnih radnika voli svoj posao. I sjajno ga rade baš zato što ga vole. Drugačije ovo ne može da se radi. Ali ako je neko zaluto, mora neko da mu kaže. Ako neko treba da mu ukaže na to i da mu šansu da ga dobro obuči sve i po pedagoškom nivou i po struci i modelima rada, a on prezubi pa uđe u sistem, ja sam to radio u mojoj karijeri, znam da može. Ako se baksuzi ne može, pa ima i klauzula da nisi za nastavu. Znate, sam učitelje, pedagoga, svi drugi ne moraju da radi u školi. Hemičar može u laboratoriji, geograf može u turističkoj agenciji, matematičar gde god hoćete i tako dalje. Prema što da sam imao priču o fakultetima, da se dotaknemo i mreže škola, kako osnovnih, tako i srednjih. Nijedan ministar nije tu priču doveo do kraja, jako se pričalo. Šta ćete vi uraditi u tom pogledu? Ima li škola koje treba zaista gasiti? Pa mi smo već to počeli, ali to opet moramo da vodimo računa i o nečemu da ne odsečemo pa da ne poraste. A ako imamo demografsku sliku nekog kraja i vidimo da je preškolaca dosta, da se doseljava, da se popravlja slika, a trebalo je birokratski osjećaj, moramo stati, dati tom kraju šansu razvojno. Ako vidimo da nešto neće se desiti, lakše je da objasnimo građanima, nemojte ići na priču, ako nam ugasite ovo troje dece u školi, ugasi se selo. Oni se ugasiti kada ju porastu. Ako ne dođe druga deca, to je smešno o tome pričati. Da li jednom dvoje detetu u nekoj školi u planini odgovara da sama tako odrasta i da nema druga, da nema igre, da nema socijalnog ambijenta u kom treba da odrasta, pa to je nepedagoški. Nepedagoški. Mi možemo tu zgradu sačuvati za dom kulture, za predškolsku ustanovu, vratiti je ponovo u funkciju. Mi u Beogradu i u najvećim tim mestima gde baš najviše ima resursa. Imamo sada ceo plan koji završamo do nove godine i upoznaćemo javnost. Imamo 4 fakulteta koji nemaju prostor. Guše se. Na 6 mesta. Imamo 2 srednje škole koje se raspadaju. Sportska i tehnička na Novom Beogradu, ta Politehnička akademija. A imamo zato u osnovnim školama po 5-6 kvadrata gde je palo ispod 300 đaka. Gde je teško na 100 metara gde je druga organizovati nastavu. Čak i sa školskim prevozom. Znači i ta ista deca će sutra biti srednjoškolci pa studenti. Znači, mi imamo sada i kredit Svetske banke od 50.000 dolara, koji je još odavno namenjen, ja ga zatesio, da se krene u veći obuhvat i ranu pismenost dece, što je nama boljka kao države, a ne samo urbanim centrima. To se desilo. Šta nam je sa ruralnim sredinama i manjim varošima? Tu moramo da postaknemo. Tako da je to ceo jedan plan koji radimo, s tim što tu opet morate voditi računa o manjinskim sredinama, o ne znam čemu sve, ali ja na tome radim. I neću odustati, to je jako važno. To očekuje od mene i država Srbija, i MMF, i Svetska banka, a i mi sami. Nacionalnom strategijom obrazovanja predviđeno je da se smanji broj učenika u odeljenjima. I pitao bih vas ujedno i kada su u pitanju gimnazije, hoće li se povećavati broj učenika koji upisuju u gimnaziju? Evo ovako, kad je pisana prva strategija, ona je rađena u periodu profesora Ive Ivića, to je bilo 2000. godina, 2003. objavljena. Pa je onda rađena nova 2012. Znači isto je priprema na dugo. I uvijek se pitate u istorijskom kontekstu kad je nešto stvarano, šta je imalo nameru?
Znači, ja strategiju poštujem i mislim da je pametna knjiga, ali u ovom trenutku neke stvari su je prevazišle i o tome treba da se popriča. Kad je pisana, nije bilo priča o dualnom obrazovanju. Sad to tvorcima strategija smete. Pa od čega je mislila Srbija da živi kad je prodala fabrike? Najosnovnije pitanje, čemu služi obrazovanje, da li samo radi obrazovanja ili da li to je nekome ulaz u život i način egzistencije? Ako nismo mislili da ćemo živjeti od usluge, znači mi smo projektali 40% gimnazije, što nije ostvareno. I do dan danas je 20%. Zašto nije ostvaren? Pa mi uvodimo elito školovanje, uvodimo ne državnu, uvodimo i međunarodnu maturu, uvodimo nove profile gimnazije. Ako je informatička gimnazija nešto što je novo, onda ne mora ići povećanje srednje tehničke škola za širenje IT-a. Eto šanse. Eto dajemo mi ljudima, gradovima, prostoru da kažu šta nam treba. A ne možemo mi reći Čačku, ajte vi sad upišite pet odjeljenja IT stručnjaka, imate profile kroz gimnaziju. Znači možete praviti i nove profile. Ali je jednostavno ovo živa roba i ne može se držati nijedne strategije. Strategija nije imala u vidu da je ovamo ekonomija propadala. Nije imala u vidu da je neko zadužio se. Zaboravila je da je bila ekonomska kriza. Srbija je kasnila. Niko nam nije rekao do 2010. 11. Strategija usvojena 12. U svetu su kašljali 2008. i 9. Sad se reformiše društvo. Tehnološki se razvija. Reindustrializacija nam je prisutna. Hvatamo četvrtu industrijsku revoluciju tehnološki i tu mora sve da se menja. Znači, tako da držimo se strategije. Odlično, samo ko je pisao strategiju mora mi kaži odakle pare. Mora kaži odakle pare. Pa da li neko zna u Srbiji iz čega se penzije isplaćuju jednim velikim delom iz budžeta? I ova vlada je to smanjive. Onog časa kad uspe to da smanji i da redefiniše, a znate sami da prodajem imovine, je trebalo se pune penzioni fondovi. I šta je sve iz penzionih fondova trošeno? Onda pa nije luda država da te pare ne uloži u razvoj obrazovanja. Znači, mi još nismo u tom ambijentu da kažemo, ajmo sad, strategija, knjiga sveta, daleko od toga, nećemo da analiziramo šta može, šta ne može u ovom trenutku. Da. I evo na samom kraju, kada su u pitanju fakulteti, upisna politika, privatni fakulteti, evo i ovdje u Čačku imamo skoro svaka ulica da ima neki privatni da. Fakultet. Evo ovako, mi ćemo najlakše to izlečiti kada budemo na našem portalu Dositej, koji će biti jedna vrlo ozbiljna, jaka mreža, jer sada tražimo za razvoj IT-a posebno jaku podršku od vlade, jer Dosite je vodilo dva programera. Znači, strašno se razvio kad imamo samo dva programera. Treba pokrije mrežu 136.000 zaposlenih i ne znam koliko miliona korisnika. Znači, to je bilo nemoguće. Mi sad to razvijamo s pomoć naših fakulteta, gde cilni doktoranti kod nas zarađuju određene poene, a daju svoj doprinos u širenju i razvoju te mreže. Profesorka Mandić, znači iz Kragujevca, moja pomoćica sa visoko koja vodi taj sektor, radimo izmene i zakona o visokom. Znači, na tom portalu će stajati jasno sa kog fakulteta se aplicira za posao odmah, sa kog kao absolvent, gde se čeka 5, 7 i 10 godina, pa ako je građanin nepismen, pisaće mu tu. Na cigaretama piše da štete zdravlju. E sad će pisati na Dositeju, upišite slobodno, znači ćete čekati posao 7 godina. I onda još da date pare za to. Pa onda ja ne znam čemu to služi. Jer neko to neobavešten do sada bio, da zna ko to upiše, čini nekakvu priču, da ima nekakvu diplomu da zakači gde? U garažu. Pa s time ni u svojoj firmi nešto neće posebno postići. Tako? A ko će da ga primi? U državnim firmama nije više slatko raditi. Plate male, smanjuje se broj činovnika, tako da, a dobre prijatelje kompanije, njih to ne interesuje. Traži jake diplome. Znači, idemo na kvalitet jake diplome što će javno stajati kao oglas. E kad to bude stajalo, svako će znati da prepozna. Dalje uređivačka politika, kvota, upisa, gledat ćemo šta traži samouprava, šta traži privreda. Prvi put sam poslao za planove upisa moje saradnice iz za srednje i visoko da zakažu sastanke, već su obavile sa tržištem rada. Prvi put sad smo u Čačku radno odradili, šaljemo odmah ekipu da vidimo koje vi to profile trebujete za potrebe Čačka za narednu sezonu. Znači, evo, ko što vidite, baš radimo u tom smeru. Da. Dobro, hvala vam puno što ste bili naš gost večeras i puno uspeha u vašem radu. Načeli ste mnogo tema, što je, čini mi se, znak dobar za našu državu da postajemo normalnija zemlja. A veliki je posao, ako ga radite parcijalno, ne valja. Nikad neće biti dovršen. Mora da se napadne frontalno. Hvala vama. Hvala još jednom i sve najbolje. Poštovani gledalci, vam hvala na pažnji i poverenju i ostanite dalje uz program Regionalne televizije Telemark. Prijatno.